Car je odlučio da apsolutno ispriča sve Dalili pa je otvorio svoju dušu i zaplakao. On je rekao da mu je jako teško s obzirom da gleda Miljanu trudnu, da je vidio Dinu koji je ostao bez svog oca, a ovoga puta car je i podijelio sa milionskim auditorijumom ono što ga je mučilo svo ovo vrijeme i ono što je podijelio bilo je više nego traumatično. Vraćao sam ja sve u svojoj glavi, bilo je tu lijepih momenata, onda je došlo do toga da imamo one stvari. Vidim Miljana trudna, vidim Dino ostao bez oca, meni nije lako. Borim se da se ne vidi moja slabost, a napravim gomilu sra i tad me sve stigne. Ja sam se najviše uzdigao kada mi je bilo najteže. Ja sam babu, očevu, majku volio najviše, ona mi je bila sve, a ja sam je našao mrtvu, rekao je car. A Dalila je bila tu, naravno da bi ga tješila u svakom mogućem momentu. Vidim ja da tebi nije dobro, ali ja sam tu. Poslije svih sra, ja sam tu. Ne zaboravi to, tješila ga je Dalila. Nije mi lako, muči me sve. Plakao je na sav glas car. Dok je Dalila bila tu, tješila ga u svakom mogućem momentu.